Zima je počela da pravi probleme i da pokazuje svoje zube. Omiljeno piće većine od nas je čaj. Da čaju nije vreme samo kada smo bolesni, da se u njemu može uživati, to će da nam potvrdi naš Viktor Okiljević. Viktore, dobro jutro. Koji je tvoj omiljeni čaj, a šta nama preporučuješ? Ne čujem te, ali pretpostavljam da, da srčeš. Ajde. Eto ga, to je to. To je uživanje. Evo ga, morao sam, da, morao sam. Ovo je zaista bila uživancija i moram reći da sam prvi put probao, to je neki, sad ćemo objasniti, ali kineski čaj koji miriše na pršut. Znači, imam osjećaj da jedem pršut. Ali u kući sam čaja, pa tu ima marokanski čaj, long ying čaj, 1001 ruža i ovaj neki treći koji četvrti, ne umem ovo da pročitam, da ne pričam previše. E sad, pošto smo već u kući čaja, mi ćemo spremiti još neki čaj, a nešto više o čaju će nam reći moja današnja sagovornica, pa mogu reći vrlo harizmatična, nasmejana, lepa, Katarina Nikolić. Katarina, hvala što pričate za našu televiziju. I ajde, je li čaju vreme samo kad smo bolesni ili se on može piti onako za užitak? Pre svega, dobro jutro, Viktore, dobro jutro svima i dobrodošli u kuću čaja. Mi smo prva čajđinica u Srbiji koja je otvorena 2003. Tako da imamo tradiciju. Što se toga tiče, čaj se ne pije samo kad smo bolesni. On ima, da kažem, više struku namenu i za užitak i za zdravlje. Dobro, i sada, koji su čajevi negde najaktuelniji? Ja nisam neki ljubitelj i nisam poznavalac. Sada imamo one zelene, crne, voćne. U čemu uopšte tu razlika? Pa ima širi spektar postojanja čajeva. Najviše, da kažem, su najrašireniji zeleni, crni čaj i čajevi koji se dobijaju od biljke Camellia sinensis. Razlika između njih je način kako se ti listići obrađuju i kao finalni proizvod kakvog je ukusa, mirisa, šta dominira i slično. I naravno tu imamo i da kažemo biljne mešavine koje spadaju u čaj, voćne mešavine takođe. Crni čaj, kažu, sa mlekom ide. Zbog čega crni čaj ide sa mlekom? Meni to nekako nikako ne ide. Pa to je prosto nekako, to potiče od Engleza. To je nekako engleski moment, English breakfast, čaj za doručak. Englezi jako vole da kombinuju crni čaj sa mlekom i to kako onda dolazi do izražaja ukus. Aha, dobro. Da li postoji čaj za mršavljenje? I zamolit ću te, ja ću sada spremiti. Vidim ovde za našu Jelenu čaj za dobar dan i za sve naše gledaoce. Čaj za dobar dan. Pridržat ćeš mi mikrofon, a ja ću ga spremati. I reci mi samo, da li postoji... Šta sam te pitao uopšte? Čaj za mršavljenje. Čaj za mršavljenje. Znači, evo ga. Uzimamo ovo, ovde smo mi vodu već spremili, ovo je čaj... Za dobar dan i ovaj čaj koji si ti izabrao, Viktore, to je začinsko biljna mešavina, on u sebi ima i zelenog čaja, ima te čaja, ima i cveku i kardamom i kurkumu, dobar je za buđenje, za detoksikaciju, za imunitet. Dobro, i ovo je doza koja se stavlja, jel tako? Jeste, baš tako, supe na ravno, u kućnim uslovima supe na ravna kašika je generalno doza za sve čajeve. Dobro. A da se vratimo na ono pitanje čaj za mršavljenje, pošto mnogi misle ako piju čaj za mršavljenje da će instant smršati. Naravno, zeleni čajevi, ulong čajevi, svi ti neki čajevi su dobri pratioci, da kažem, ako mi imamo odgovarajući režim ishrane, fizičku aktivnost, čaj tu dođe kao dobra dopuna detoksikaciju, ubrzavanje metabolizma. E, o tome je caka. To je dobro. A zašto ovaj ovde čaj? E, pa taj magični čaj ovde što smo izdvojili... Čaj za ljubavnike. Pa to ćemo odmah da spremimo. To ćemo odmah da spremimo, čaj za ljubavnike. Jeste, baš tako. On je tako magični, to je crni čaj sa jabukom, bademom i cimetom. I pravo ti kažem, bit ćeš cele noći budan. Znači, izdržat ćeš. Boga mi hoću, boga mi hoću. Sad ćemo mi to da vidimo. Ja te zovem ujutru da ti kažem kako je prošla noć. Jeste, lepo sam ja rekla da je to jedan magični napitak. I ja jako volim da kažem, kada je u pitanju čaj za ljubavnike i pogotovo ovaj neki period, da je došlo doba da se čaj kroz ljubav proba. Mislim da je to onako poetično. Uvod, uvertira. Jeste, i sad samo mi reci, ako je, na primjer, neko ima možda malo problema u braku, pa nekih seksualnih problema, libido smanjen, da li je ovo čaj koji treba da se pije? Treba probati.
treba probati eksperimentisati, dati mašti na volju. Ja sam u poslije vreme nešto baš umoran. Ja ću javiti kakvi su moji utici. Moram te pitati, znaš šta mi nikad nije jasno? Koliko ovaj čaj treba da stoji ovako? Znači, nekad kažu čaj treba da stoji 10 minuta, ako stoji duže, to nikako nije dobro. Baš tako. Pa postoji sad to razlika od vrste do vrste kako se koji priprema. Crni čaj može stojati u vodi ili mlijeku, zavisi. Ovaj 3-4 minuta. Zeleni je jako, recimo, osetljiv i on svega 2 minuta stoji u vodi. I kod zelenog čaja jako je bitno da je temperatura vode 70 do 80 stepeni. A ne da bude prokuvana? Ne. Znači, može ona da proključa, naravno nije problem, samo treba da se malo prohladi i onda nakon kada se prohladi prelijete zeleni čaj 2 minuta u vodi, procedite i pijete. Jer tad ima najbolje benefite koji se mogu izvući iz zelenog čaja. I neće biti mnogo gorak. Što je jako bitno da se kaže, zato što mnogi kad piju zeleni čaj, joj, gorko je i slično. E, kada se pravilno pripremi, onda izbeći ćemo gorčinu. Dobro, ovo je sad ovdje prošlo 2 minuta, jel tako? To je crni čaj. Crni čaj može stojati u vodi 3 minuta bez problema, čak i do 5. Dobro, ali ja sad, pošto mi nemamo baš koliko vremena, ja ću ovo ovdje ovako. Da li se čaj šećeri, da li se stavlja med, jel to uopšte pravilo? To je po izboru. Naravno, najbolje je piti čaj bez ikakvih dodataka. Bez šećera i slično. Ako biramo šećer ili med, naravno da je med najzdravija i najbolja varijanta i svi zaslađivači zapravo pojačavaju ukus. Ovo je dobro. Magično, ja kažem magični i ljubavni napitak u obliku čaja. Ovo je odlično. A reci mi šta naši sugrađani najviše vole da piju. Da li oni eksperimentišu ili se drže nana, kamilica, zeleni i to je zakucano? Pa to, pravo da vam kažem, to je podeljeno. Ima, znači, ovi koji se drže nane, kamilice i slično, ali ima jako puno i sve više se menja, da kažemo, ta granica, da ljudi probaju nešto novo i pogotovo kad imamo veliki izbor čajeva, mi imamo preko 70 vrsta, onda stvarno se ljudi odvaže pa probaju nešto novije i tu su naši ljudi edukovani koji im preporuče zavisnosti što žele da probaju. Ja, Katarina, mislim da smo mi preneli osjećaj da čaj treba negde da se pije. Ja predlažem ovaj čaj za ljubavnike. Ko je malo bolestan, može tu neku žalfiju da uzme zelenu travu, jel tako nešto. I uživajte u čaju, krenula je kiša, tako da mislim da je najbolje da se utopli tu neko ćebence. Uzmete čaj, dragu osobu i to je to. Čekam čaj za ljubavnike, Viktore, samo da znaš. Nemoj da se zagrcneš. Hvala ti na ovom divnom uključenju i odličnim informacijama.